Arhitekta Aleksa Đurić odlučio je, za razliku od desetine hiljada mladih koji odlaze iz Srbije, da se u nju vrati. Ovaj 25-godišnji mladić stigao je u selo Korman kod Kragujevca iz New Jersija, gde je proveo veći deo detinjstva i završio studije. Master studije je završio u Firenci i došao pravo u zemlju svojih predaka. Nije, kaže, želeo ni da ode po diplomu u SAD. Aleksa sada živi na imanju kod babe Slavka i dede Slobodana u selu Korman kod Kragujevca. Ima svoj atelje gde projektuje i promoviše okrugle podzemne kuće čija je gradnja jeftina, ekološka i ne narušava pejzaže. U razgovoru za Vesti kaže da je još za vreme školovanja odlučio da bude srećan, a ne bogat, i da je to bitan razlog zbog kog se vratio. Mogao sam da se zaposlim u nekoj dobroj firmi u Njujorku i tek za 30 godina da sakupim pare za svoj arhitektonski biro. To je mogao da bude najbolji scenarij, ovde mogu to odmah. Promovišen koncept zelene ekološke arhitekture, to je poseban način gradnje podzemnih okruglih kuća, od iskopane zemlje mašinom konstruisanom samo za tu namenu, prave se kompresovane cigle tako da je gradnja izuzetno jeftina, a kuća ne narušava okolinu, kaže Aleksa. Uskoro bi trebalo da počne da gradi jednu takvu kuću na imanju svog dede i bake, na čiju radu se on jedini od šestoro njihovih unučadi vratio kući. Aleksu je sačekalo celokupno imanje, zemlja, radionica, štala, stara kuća iz prošlosti, ali i nova, koju su Slavka i Slobodan pravili za svoje sinove, mašinske inženjere. Dugo su bile prazne sve dok nije došao Aleksa. Odlično mi je kod babi i dede. Ne volim da provodim vreme u automobilu, u Americi do posla ponekad provedete sat u vožnji. Nisam materijalista, ja sam arhitekta, umetnik. U Americi umetnošću možete da se bavite samo u slobodno vreme. Na selu imam dosta prostora, organizujem svoje vreme i gospodar sam svoga života. Vozim se gradskim prevozom i za najviše pola sata stignem tamo gde sam hteo, objašnjava Aleksa. Aleksini roditelji i sestre bliznakinja ostali su u Americi. Svi zajedno su otišli preko okeana 1997. godine kada su dobili zelenu kartu na lutriji. On je tada imao 9 godina. Njegov rođeni stric sa porodicom već se bio preselio u SAD i još je tamo. Aleksa je jedini iz familije koji se vratio na imanje svoga čukundede, Živote i pradede Vidosava Đurića, vlasnika strugare. Aleksin deda Slobodan nasledio taj posao i u njihovom domaćinstvu ona još postoji. Aleksa često zalazi tamo i smišlja nove ideje. Posle godinu dana od kako je život u New Jersiju zamenio Kormanom, Aleksa kaže da se susreo sa nedostacima sistema koji funkcionišu u Srbiji. Tvrdi da mu smeta spora birokratija zbog koji još nije preveo svoju diplomu. Čuo sam i da na konkursima ima nameštanje i korupcije, ali naći ću način da od svoje umetnosti živim i da zaradim. Danas i nije od presudne važnosti gde tačno živite, jer sa svakog mesta sa dobrim internetom možete da radite i zarađujete. Ako za 5-10 godina baš ne bude imalo nikakvog efekta, otići ću dalje. Ali preću će to biti Firenca nego Amerika, rešen je Aleksa.